Srbije, Prometa Rugović, Pobjeda Omeća, Pima 40-33. Sa nama su igrače u postojeće time sa brojem 8, Jovana Pavlović, za tim igrač domaćeg tima sa brojem 17, Aleksa Skubar, Ljubića, Aleksandar Savić i trenerki Nera Bolja Spakić. Ja vraćam prvo reč igračima. Jovana Pavlović. Ništa, zahvalio bih se protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri. Mislim da su definitivno bili bolji od nas. Mislim, nismo snašli tu u odbrani. Igrali smo, nismo ispoštovali ono što smo dogovorili i pobedili su ubedljivom razlikom. Htio bih da im čestitam na tome i ništa, idemo glave gore i na sledeću utakmicu. Ništa, pozdravio bih prvo sve prisutne, takođe zahvalio ekipi Jugovića na fer i korektnoj igri i takođe bih čestitao mojim momcima na sjajno odigranom meču i na ispoštovanom dogovoru, ne samo iz slačionice, nego od već kad smo završili utakmicu sa Kragujevcom u ponedeljak i ispoštovali sve što je šef stručnog štaba tražio. Mi već dalje moramo se okrenemo u utakmici Kostolcu koju gostujemo, da probamo da uzmemo bodove u gostima i to je to. Čestitam ekipi Jugovića, još jednom fer korektnoj igri i želim im sreću u nastavku takmičenja. Rezultat govori sve od početka do kraja, tamo od petog, šestog minuta pa dok samo kraja utakmice je konstantno domaća ekipa bila u prednosti. Bilo bi suviše pričati da je naravno pobjeda apsolutno zaslužena. Te neke sitne probleme, nisu sitni nego malo, kako da kažem, problemi koji su u ovom momentu nametnuti tu u Jugoviću su lično naša unutrašnja stvar koju moramo da rešimo. Mislim što se tiče povreda igrača i što se tiče odlaska nekih igrača, tako da Jugović, ako ga posmatramo unazad dve nedelje, nema četvoricu igrača koji su imali značajnu minutažu. To naravno nije opravdanje za odbranu koju smo mi prvenstveno odigrali, s obzirom da su bekovi, prvenstveno bekovi proletera, jednostavno naskoči, povede loptu, ode u jaču stranu i prođe i dođe na 7 metara i da gol. Te stvari ćemo morati da promenimo ukoliko budemo mogli. Naravno, kažem, grešili smo, po tim grešili smo, podrazumevam da je grešila i da sam grešio i ja i da je grešila, da su grešili i momci. I da tu neke stvari nisu ispoštovane, ja neću da tražim opravdanje sebi zato što je ovo moj možda drugi, treći trening sa njima. To je moja lična stvar koju sam prihvatio i sa tim trebam da se izborim, ali u svakom slučaju neke stvari moraju da se promene. Situacija nije završena ni za Jugovića, ni za Proletera. Nama već naredno kolo dolazi Kikinda. Ne znam kako su oni prošli večeras. Dolazi nam Kikinda i tu je prioritet da tu utakmicu pobedimo i da onda gledamo kako ćemo ići dalje, a mom kolegi i njegovoj ekipi želim da ovako nastave i da uz jednu ovakvu evidentnu želju dođu do zasluženog cilja, do opstanka u ligi. Čestitke još jednom. Hvala lepo. Dobroveče, želeo bih da pozdravim pre svega sve prisutne, da se zahvalim ekipi Jugovića i Skače na fer i korektnoj igri. Želeo bih da čestitam mojim momcima na jednoj dobro odigranoj utakmici. Mislim da mi kao ekipa iz utakmice u utakmicu sazrevamo. Drago mi je zbog toga, naporno radimo. Uspeli smo danas, znali smo da ekipa Jugovića posto u toj rotaciji igrača ima puno manji fond raspoloživih igrača od nas. Uspeli smo da nametnemo tempo i uspeli smo da prelomimo utakmicu, da kažem, u prvoj trećini drugog poluvremena. Tako da čestitao bi još jednom mojim momcima
pobjeda je njihova i potpuno zaslužena. Mislim da možda krajnji rezultat nije realan odnos kvaliteta ove dve ekipe. Mislim da je Jugović i Skača jedna dobra ekipa i siguran sam da će moj kolega u nastavku uspjeti da podigne na pravi nivo i da ostvare zacrtane ciljeve. Što se tiče nas, mi gostujemo jako, jako dobroj ekipi Kostolca u Kostolcu. Na nama je da probamo što bolje da se pripremimo, ta utakmica je u petak, da odigramo što bolji meč tamo. Zahvalio bih se još jednom publici Zrenjaninskoj, svim akterima meča, toliko od mene. Hvala. Hvala, prijatelj. Savo.